osmehom. I ja i to umem. Posebno na one na koje ne možemo da utičemo. Da, da. Pa mi na većinu stvari, mislim, osim u sopstvenim, da kažem, osim u nekim vrlo ličnim stvarima, mi na većinu stvari ne možemo da utičemo. Ljubo, da čujemo tebe. Jao, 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 sad ću ja ovde malo da odudaram sa svojim stavom. Ovako, prvo bih ja preformulisala to. Ne može da se ima pozitivan stav, nego treba da se ima realan stav. Znači, da se prihvati ono što se desilo. Niko ne može da vrati to što se desilo. Da li je pozitivno ili negativno, nebitno. Gospodinu bih zamerila to što priča o pozitivi u životu, a odavde beži u Mađarsku da se luftira. A zašto nije onda našao ovde taj čuveni pozitivan trenutak koji promoviše, pa se oladio u našoj banji ili na našem hipodromu sa konjima ili na našoj Adi Cigali ili na milion lepih stvari štrandu, Milošev konak otišao da pročita knjigu, nešto uradio. Znači, malo je čovek zbunjen, tako bih rekla. Bio je tih dana u Mađarskoj banji, pa zbog toga. Pa je pod utiskom. Da. Ne verujem da ih reklamira. Ja mislim da treba čovek da prihvati realno stvari, da ne laže ni sebe, a samim tim ni druge. Mislim, dobro, nikome ne možete ni da zabranite da laže druge, jednostavno ne sme da laže sebe. Znači, ako se desilo nešto loše, okej, desilo se, ajde da se uklapamo u to. To se uzima kao parametar trenutnog stanja i ajde da pravimo druge stvari da ne povuku za sobom srljanje i dalje, nego ajde bar iz tog negativnog nešto da nas podigne. Ali to ne možemo da nazovemo pozitivnim stavom. Jer bi onda, ne znam, mislim, ne daj Bože, izgubite nekog bliskog, vi da kažete, ja imam pozitivan stav prema životu, pa dobro, eto, moglo je da bude i gore. Ne, nego jednostavno pogledajte stvari kakve su, ja bar tako radim. Predvidim dve, tri moguće situacije, ako očekujem nešto loše, ja uvek očekujem mnogo lošije. I onda se obradujem. Kažem, ha, vidi, nije onako crno ko što se, ja mislim, super. Znači, to je ta neka pozitiva koja neće da laže mene da to nije to. To je to, ali nije ono najgore. Znači, idemo dalje. Dobro, Ljubo, hvala puno. Mićo, šta ćemo mi sad da vidimo? To je promocija aktuelne knjige. Da, nedavno je bila promocija knjige pesama A da stvarno odemo na kafu, gde sam ja jedan od koautora uz moje divne kolege, spisateljicu Sanju Petrović iz Novog Sada, Gordanu Vlajić iz Pančeva i Vladimira Blagovića iz Beograda. Bilo je to u paviljonu Cvijeta Zurzavić na Kalemegdanu u Beogradu. Posle te promocije imali smo niz, mnogo, znači, kvalitetnih promocija. Kad kažem kvalitetnih, mislim na broj prisutnih, na kvalitet programa, na interesovanje publike i na to da je jedna knjiga poezije za eto tako kratko vreme tiraž od 1000 primjeraka, što je beznačajno u odnosu na, na primjer, tiraže gospođe Habljanović, ali za jednu knjigu pesama da za tako kratko vreme ode 1000 primjeraka, da se proda 1000 primjeraka, je nama, kako kažem, dalo još jednom na značaju da poezija danas ipak ima jedno pristojno mesto i da se ponovo javlja ljubav publike prema poeziji. Nažalost, moramo da odbijamo pozive za promociju dok ne uradimo taj drugi tiraž i vidjet ćemo taj kratki muzički spot kao ilustraciju kako je to izgledalo na toj promociji, gde su mnogi naši dragi prijatelji bili, uključujući i Radu i Aleksandru, koji su pripomogli da taj umetnički program na promociji bude lep.
poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lavli pionir. U mirnim pejzažima Južnobanatskog okruga na putu Beograd-Vršac na ulasku Ali Bunar nalazi se ljubav, briga i pažnja za najdraže, dom za stara lica Aquaten. Pružamo vam boravak, negu, raznovrsnu ishranu, zdravstvenu zaštitu i organizaciju društvenih aktivnosti. Jednokrevetne, dvokrevetne i trokrevetne sobe opremljene su po vrhunskim standardima. Za rekreaciju tu su propratni sadržaji. Osećanje kada smo sigurni da su naši najmiliji dobro i na sigurnom mestu je neprocenjivo. Dom za stara lica Aquaten Ali Bunar. Sjajne funkcije. Lider. Dobar domać. Uliva poverenje. Moćan. Sigurnost i toplina. Alfa Plan. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Proverite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada, pionir. Iz zlatnih polja i njivova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke, pionir. Došli smo i do priče o anegdotama i sada ćemo i čuti anegdote koje će nam ispričati naši večerašnji gosti. Počinjemo od Rade. Rado, izvolite. Ima puno anegdota, naravno. A evo, malo čas smo pričali o predstavi našoj koju već igramo u Beogradu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu 40 godina, ovo je već 41. sezona. To je predstava Georges Feydeau, Buba uhu. Jedna divna, vesela komedija, zabune, i u toj komediji igramo već 41. godinu Nikola Simić, koji igra dvostruku ulogu, zbog čega dolazi do tih svih zabuna, Vlasta Velisavljević, Branka Petrić i ja. Ja igram suprugu Nikola Simića, gospodina Šande Viza, i u jednom trenutku ja njemu kažem: ako mi veruješ, onda me poljubi, dosta s tim. A Nikola Simić, koji uvek mora nešto da doda, kaže meni: samo ako možete malo da skupite usta. Odlično. Ja. I kako ste vi odreagovali posle toga? Pa šta, možete da mislite kad se cela publika smeje onako naglas. Da sigurno ja ne mogu da ostajem ravnodušna. Hvala vam puno. Ljiljo. Pa, pre nego što sam roman Sjaj oko zvezde dala u štampu, ja sam zamolila mitropolita Amfilohija da pročita knjigu, da vidi da li sam možda napravila, ne daj Bože, neku kanonsku grešku, i potom sam ga zamolila da napiše predgovor. I mitropolit je u predgovoru između ostalog napisao da je tu knjigu napisala mudra spisateljka. Dakle, onda sam ja rekla svom mužu, pošto sam već dobila ovako potvrdu svoje mudrosti sa jednog tako važnog i visokog mesta, očekujem da to bude poštovano i u našoj kući. Hvala vam puno, Ljiljo. Da li su prihvatili? Pa nemaju kud, moraju. Hvala vam. Aleksandra? Evo, pre neki dan
Otišla sam sa svojim suprugom i kumovima po moju mamu u selo jedno koje se nalazi na obroncima Suve i Vlaške planine. A vezano za onu prethodnu rubriku, to je inače kraj gde se ja odmaram i gde nadoknađujem energiju koju nam ovde svi mogući živi crpljuju i sisavaju. To je na otprilike na jedno 50 km od granice sa Bugarskom. Svi smo zaspali, ja naravno poslednje, pošto tamo nema puno prostora, onda smo nekako svi bili u dve sobe. Moja mama u podeljenoj kući iza i on negde oko 2 sata počeo zemljotres koji se desio u Sofiji, to je vazdušnom liniju verovatno mnogo bliže. Ja sam viknula ustaj zemljotres i svi su kao po komandi bez pogovora ustali i krenuli za mnom. Otišla sam u dvorište sa čarapama, kuca mami, ona kaže evo saću. Niko nije pitao uopšte, nisu uopšte bili svesni zašto su ustali. Da bi posle sat vremena odmah nakon toga ponovo je bio taj jači zemljotres. Ja sam ponovo zadala komandu i svi su ponovo sa mnom krenuli bez pogovora. I dobila sam ujutru nadimak komandant za ono i da sa z. Eto, to je nešto što je najsvežije. A iz prosječnog života nešto što mi je ovako najsimpatičnije, to je dešavalo se u mojim, da kažem, profesionalnim početcima. Ja sam kao student debitovala i igrala sam u operi Boris Godunov, sina Carevića, mušku jednu ulogu. Borisa je igrao već naš pokojni divan Živan Saramandić. On je sedao na tom tronu, scena njegove smrti, ja kao njegov sin čučim dole i moja glava je u njegovom krilu. To se dešavalo na generalnoj probi. Sad tamo pred jedan od, da kažem, momenata kad svako od nas od pevača nešto radi, neko dune nos, neko se uhvati ovde, ima toga, svi imamo nešto svoje. Znači, on je, verovatno da bi produvao sve te rezonantne prostore, znači, zapuši nos i produva. I onda taj ton se oslobodi, može da prođe tamo gde treba. I ja nešto plačem, sedim na njegovom krilu, žmurim i odjednom ja osetim da ja ne mogu da dišem. On je umesto sebi meni zapušio nos i produveo i bez toga je otpevao sjajno, naravno jedan veliki umetnik koga smo svi mi obožavali, eto, skoro je otišao u večni počinak, ali eto, to je jedna lepa uspomena koja me vezuje za njega i uopšte tako za rad na probama i sa mnogim drugim kolegama. Hvala puno, Aleksandra. Ljubav. Ovako, ja imam dve anegdote. Jedna je